Ovogodišnji predstavnik Srbije na Euroviziji Luke Black otkrio je da je ostao bez mobilnog telefona posle nedavne pesme za Euroviziju 2023. On je za domaće medije izjavio da telefon sada ima novi, ali nema broj, ima svoju internet englesku karticu, tako da može da ima internet, ali prosto ne može da ima komunikaciju. Već je rekao da nije navikao na ovakvu pažnju javnosti i prosto nema nikoga da se time sada trenutno bavi, tako da će samo da zaspi na to, kaže on. I dodaje da je jedna jako dosadna osoba i nema šta da pokaže osim onog što je predstavio te večeri. Ali pored tog telefona kog više nemam, sve zanima jedno, da li će Luke Black dati otkaz na poslu u Velikoj Britaniji, gde radi kao menadžer u jednoj izdavačkoj kući, i vratiti se u Srbiju. On je to prokomentarisao ovako. Da li ću dati otkaz? Neću, jer ne mogu neke stvari bez mene da se odvijaju tamo. Tako da ću samo raditi u ograničenim uslovima dok sam na Euroviziji. Ako se stvarno desi nešto na Euroviziji da prosto nemam vremena da se bavim nekim drugim poslom, neću se njime ni baviti. Naravno da ću se baviti muzikom, to sam želao celog svog života, rekao je Luke Black. Šta vi mislite o ovome? Koliko biste vi dugo mogli bez telefona? Pišite mi u komentarima i lajkujte ovaj video.